Zdravo dragi moji i dobrodošli na moj kanal. Danas ću da vam pokažem kako da stvarno jako brzo i jednostavno napravite sebi i svojoj porodici ukusan i sočan porodični doručak od samo par sastojaka. Evo vidite kako on izgleda, a u nastavku možete pogledati i kako se ovaj doručak pravi. Za početak ćemo penasto ulupati 2 cela jajeta. Hoću da vas pozovem, ukoliko još niste, da se prijavite na moj kanal, a svi vi što me pratite, hvala vam puno. Kada smo ulupali jaja, dodajemo 50 ml mlijeka. Iseckat ćemo jednu svežu zelenu papriku na kockice i dodati je ulupanim jajima. Narendat ćemo 50 g tvrdog sira ili kačkavalja. Šta vam se trenutno nađe u kući, to možete iskoristiti. Potom dodajemo vrlo malo bibera i pola kafene kašičice soli. Sve ćemo ovo izmešati i sjediniti sve ove sastojke. U tiganju sipat ćemo jednu supenu kašiku ulja i sačekati da se ulje zagreje. Potom ćemo poređati kriške starog hleba. Ovo je stvarno još jedan odličan način kako da iskoristite stari hleb. Sačekat ćemo par minuta da se hleb fino isprži sa donje strane, a potom preliti smesu od jaja, sira i naseckanih paprika. Smesu ćemo svuda podjednako rasporediti. A potom poklopiti ovaj doručak i ostaviti 1 minut da hleb fino porumeni sa donje strane. Zatim ćemo uz pomoć tanjira okrenuti jelo i ostaviti još 1 minut sa donje strane da se fino isprže jaja, naravno i hleb, a od gore narendati još malo tvrdog sira po izboru. Poklopit ćemo i ostaviti da se sir rastopi. Posle jednog minuta doručak je gotov. Evo vidite kako sam stvarno jako brzo napravila ovaj doručak. Kada ste s manjkom vremena ili nemate ideju, evo, ovo je odličan predlog, u samo 2 jaja i par kriški hleba da napravite jako jednostavan, a pre svega jeftin doručak za svoju porodicu, kao što sam već i rekla. Pogledajte vi kako to lepo izgleda. Hleb je hrskav, od gore rastopljen sir. Ma stvarno fantastičan jedan doručak, a naravno može da posluži i kao večera. Eto, toliko za danas od mene. Hvala svima što ste gledali ovaj video. Ja se nadam da vam se dopao. Ako jeste, vi mi ostavite jedan like i komentar. Ja vas sve puno pozdravljam. Nadam se da sam vam pomogla i ovog puta oko neke ideje i predloga za vaš doručak ili večeru. A mi se vidimo i čujemo nekom sljedećom prilikom. Ćao!